Zahvaljujem. Vladimir Zagrađanin. Hvala lepo. Poštovana predsedavajuća, poštovana gospođo Brnabić, poštovani kandidati za članove Vlade, dame i gospodo narodni poslanici, značajno mesto u ekspozeu mandatara zauzimaju pitanja iz oblasti bezbednosti, kako na unutrašnjem, tako i na spoljašnjem planu. Za našu zemlju to je od posebnog značaja, imajući u vidu da Srbija vodi politiku vojne neutralnosti. Upravo ovakav uravnotežen pristup nam pruža mogućnost za kvalitetnu vojnu tehničku saradnju sa zemljama istoka i zapada, sa Rusijom, sa Kinom, sa Sjedinjenim Američkim Državama, ali i sa zemljama Evropske unije i drugim državama. Ova saradnja se ostvaruje kako na bilateralnom, tako i na multilateralnom nivou, kroz vojne i civilne misije, pod okriljem Ujedinjenih nacija i Evropske unije, a u kojima naši učesnici daju značajan doprinos i pokazuju visok nivo profesionalnosti i odgovornosti. Sigurni smo da će i ova Vlada Republike Srbije nastaviti višedecenijsko učešće naših snaga u brojnim mirovnim multilateralnim operacijama sa namerom da se ove aktivnosti u budućnosti prošire. Pored toga, Srbija aktivno učestvuje u borbi protiv međunarodnog terorizma, koji je veliki bezbedonosni izazov na globalnom nivou. Prethodna Vlada je učinila mnogo, intenzivno radila na jačanju naših vojno-odbrambenih kapaciteta, a posebno bih istakao jačanje naše vojne industrije, koja je značajnim ulaganjima države povećala i proizvodnju i izvoz. Takođe, važno je napomenuti da su brojne inovacije u vojnoj i tehničkoj opremi dostigle nivo uspešnih vojno-industrijskih kompleksa u svetu. Ponosni smo na proizvode kao što su Miloš, Lazar, Nora, rakete, Alas i mnogi drugi. Kompanije naše namenske industrije kao što su SDPR, Prva petoletka, Prvi partizan, složeni borbeni sistemi, Zastava, oružje, Krušik, Valjevo, Sloboda, Čačak su deo ovog uspešnog projekta i doprinose ne samo sferi odbrane, već i ukupnom privrednom rastu, zapošljavanju i izvoznoj aktivnosti naše zemlje. Ne treba zanemariti ni činjenicu da je u 2016. godini zabeležen rekordan rast izvoza naoružanja i vojne opreme od skoro 52 milijarde dinara ili blizu 500 miliona dolara. Ovakvi ohrabrujući rezultati svakako daju dodatni motiv, dodatni impuls razvoju namenske industrije, što Socijalistička partija Srbije snažno podržava. Kada govorimo o bezbednosti na unutrašnjem planu, osim primarne uloge koju vojska i policija imaju, a to je odbrana, očuvanje reda i mira, značajna je uloga i u humanitarnim aktivnostima, pre svega u pružanju pomoći stanovništvu i otklanjanju posledica velikih elementarnih nepogoda, kojih je usled globalnih klimatskih promena, nažalost, sve više. To je oblast u koju se takođe mora u kontinuitetu ulagati, kako bi bili osposobljeni da pravovremeno i efikasno odgovorimo na sve izazove i rizike sa kojima se naši građani suočavaju. Imajući u vidu da tehnološki razvoj donosi nove bezbednosne izazove, veoma je važno da naša vojska i policija budu tehnički i kadrovski opremljene, tako da mogu da odgovore na sve izazove, rizike i pretnje, posebno u sferi informacione bezbednosti. Činjenica je da digitalna bezbednost ne poznaje državne granice i zahteva intenzivnu odbrambenu saradnju na globalnom nivou. Prethodna Vlada je po ovom pitanju učinila značajan korak donošenjem strategije razvoja informacione bezbednosti, što je i naša obaveza u procesu pristupanju Evropske unije. Verujemo da će ova Vlada doneti akcioni plan za sprovođenje ove strategije, čime će se napraviti još jedan korak ka daljem unapređenju celokupnog sistema u ovoj oblasti. Na kraju, Socijalistička partija Srbije posebno podržava formiranje dva nova ministarstva, Ministarstva za evropske integracije i Ministarstva zaštite životne sredine,
koja su nastala kao rezultat realnih potreba i sa strateškog i sa organizacionog aspekta. Formiranje Ministarstva za evropske integracije Vlada daje dodatni impuls našem evropskom putu i potvrđuje strateški cilj naše zemlje, a to je punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Sa druge strane, podjednako je važno formiranje novog resora u oblasti ekologije, posebno imajući u vidu da se od svih propisa koje naša zemlja treba da usaglasi sa evropskim, 1/3 odnosi upravo na oblast zaštite životne sredine. Podaci pokazuju da je u Srbiji unapređena zaštita životne sredine, ali da bi se ona mogla ostvariti u punom kapacitetu uz korišćenje predpristupnih fondova Evropske unije i zato je bilo neophodno formiranje posebnog resora. Ova oblast je veoma kompleksna i zahteva veoma visoke standarde održivog razvoja i racionalnog korišćenja svih prirodnih resursa. Usvajanjem ovakvog predloga Srbija pokazuje još veću odlučnost u nameri da odgovorno i posvećeno vodi poslove zaštite životne sredine, da poveća efikasnost u ovoj oblasti i poveća pregovaračku snagu u postupku evrointegracija. I na kraju, poslanička grupa Socijalističke partije Srbije podržaće ovu projektovanu politiku i sastav buduće nove Vlade. Hvala lepo.